Idemo, start one na recording. Jelo tim! Idemo ga. Jelo tim! Ja ne znam koji mi kurac s kompom više, brate, do juče normalno radio. Brate, kad si zadnji put, kako se zove, reinstalirao Windows? Reinstalirao Windows. Pa bi sad... Mene jebe, brate, mene jebe, brate, jebe me tako jako. A ja te jebem, ajde. Pa jebi me, brate. Ajde. Ja te nisam igrao on jedin dana, brate. Brate, ja nisam igrao 2 meseca više. Nisam igrao 2 sata, brate, nije mi dobro. Kako uradiš, šta je fast plant? Šta je fast plant? Buraz, uguzu si 2 broja i planta. Ne postoji fast plant, ne postoji. Sećam se, neko je bio sa mnom, Buraz, na top mi. Duraz, umeš li sam ovaj pobegu ko pička? Buraz, kogod je bio? Ja ne želim više igrati u ovom timu. Bar da si dobar, pa da kažeš. Ide be. Kuši bre kurac. A beži bre. Ko je ošao? Da li je to radio, brate? Ko je ošao? Da li je to radio? Kako će Pera da plače za tajming, brate? Brate, ušao sam im u poziv i kliknuo Bob has been planted. Juri! Polo rush. Damage run i ono. Pajđo, šup! Koje pare da je od... Bole 18-4! Kakav bolesni, mislim bez uvrde. To je pozitivno, Hunter. Da. Ali kako lik igra, brate, svaka mu čast, iskreno. Ja, kako lik igra, mogu bi nekada da se otuširao. Ispod. Mrtav. A sajte! Mrtav. Gde je bomba, sjedi tu kupička. Kad si stigao? Dvojica su. Urkeza, buraziru. Vidite, on sjedi, ljubi ga majka. Bravo, plavi. Ne da kupujem ništa, bro, idem sa beretama, e. Kupuj što hoćeš do kraja gejma. Hoćemo 5 nekeva sledeće. Ne. Pa da. Ne, under. Pazi joj, timing, brate. Slingap se, short. Ajde, moći ti to. Ajde, pero. Idi se kara, probaj ga zakoriš. Video me je. Video sam, brate, uvo levo. Knife, moraš, brate, 15-4. Kako čekaš? Neće to kroz prozore. Aaaaaah! Sad će bude nerešeno, comeback naći na svijetu. Koji uzo, zašto si uzo Negijem? Halo, gubim se veza. Jeste, bravo, ali ja ne mogu odigrati. Kako sam glupo pao? NEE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 
Au, kako me odvalio. Aaaa, Stefan. Jebi to ples. Ovo je stropnik. Oj, purkela, jebote taj pepe bizon. Ajde bre, umri! Počeli sve, sve sve to. Sad će duradi fake defuse, garantujem ti. Ali dobro, imaš na nišanu bombu, tako da ono, GG. Okej. Ti si dečko, kako je dobar! Koji hack si skinuo, brad? Popušim ti kurac, molim. Oj, čovjek je specijalac, jebote. Pogledao se 5 kilos, nešto s pamet. Koli si me? Vidio si u noge, pull. Ne, to je kokoška, jebem ti. Jedan long dolazi. Brate, ovaj čovjek pikuje. Šta gledaš? Ajpe. Samo brzo. Imaš ti, nemaš ti moru. Ne. A, Pero, drg te muda. Vrijeme. Ah, hej, vrti. Moram si. Koć? Ja. Četak. Blizu, defo. Da. Opa, je to sajt. Uj. Aaaa.
ne mogu da, da zamislim taj, tu količinu stisnutih dupeta, brate, u jednom trenutku. Natra, natra, zašto zamišljaš moju bu... I šta je sad rakit? Jebo, to ste mrtvi, buraz. Ne to bog! Mrtvi! Šta ti si kao dobar? Diamond. Ako si dobar buraz kao i u CS, onda dobijem 100%. Ne, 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 ja sam CS nisam rekao, pazi. Vi ste rekli...